Sa nama u gostima je vaš omiljeni glumac Narodnog pozorišta Vladimir Grbić. Zdravo, dobrodošao u emisiju. Hvala što si me zvala. Nema na čemu i svaki put. Evo ovaj povod, danas pričamo o proslavi, pričamo o fondaciji i o skladištu. Pa evo, puštam tebi da izabereš o čemu ćeš nam prvo pričati. Pa ajde, pošto je povod za ovo gostovanje pre svega bila premijera predstave Proslava. To je predstava u mojoj režiji, ja sam pisao i tekst. U pitanju je predstava u okviru fondacije Danilo Kiš, već ne znam koja je po redu sad ovaj, morao bi da se pomučim da bi već ovaj nabrojao, bilo ih je dosta. Dakle, to je jedna u nizu predstava koje ja radim sa mladim ljudima koji su deo moje dramske grupe. Mi se u prvom delu godine uvek bavimo nekim najosnovnim glumačkim vežbama, nekim stvarima na nivou dikcije, tehnike glasa, scenskog pokreta, scenskih borbi. Od toga napravimo jedan javni čas. I, dakle, u periodu recimo između oktobra i februara, marta, publika može da vidi šta je to što su ti mladi ljudi postigli za taj jedan period. Posle toga, znači u tom nekom periodu februar-mart, pa evo do juna, gotovo svake godine je vrlo sličan scenario, radimo na predstavi. E sad, zašto je došlo do ove predstave i odakle mi je uopšte ideja za sve to? Prvo bih morao da se vratim na jedan period od pre 3 godine zapravo, kada sam u Narodnom pozorištu radio predstavu koja se zvala Natatorium. Ona je bila jako specifična zato što je to verovatno jedini put da smo mi kao glumci dobili priliku da igramo ono što mi želimo. Odnosno, kada je rediteljka došla, ona je imala otprilike neki koncept čime bi htjela da se bavi, ali nije tačno znala kako to da ostvari. Imala je dramaturga pored sebe i onda je ona rekla: ja puštam vama da vi sami izaberete likove koje želite da igrate. To je fantastičan osjećaj, zato što obično se desi ta situacija da vi saznate koji ćete komad igrati i onda neka podela izađe na tabli, nekad ste jako zadovoljni komadom i ulogom, nekada očekujete da ste možda mogli nešto drugo dobiti. Hoću da kažem, moji glumci u ovoj predstavi su imali priliku da igraju ono što oni žele, da osmisle lik na onaj način na koji bi oni najbolje nešto interpretirali. Neki od njih su pravili likove tako što su bili jako blizu onoga što oni inače jesu i u tome su bili odlični. I neki od njih su namerno hteli da odu što dalje od sebe i da naprave baš lik koji u potpunoj suprotnosti sa njihovom ličnošću, i to je isto bilo jako zanimljivo. I na osnovu toga je nastala predstava. E sad, ja inače ne volim puno da pričam o fabuli, ali da bih uopšte došao do nekog smisla, moram da ispričam o čemu se tu stvarno radi. Dakle, 7 ljudi koji se međusobno dobro poznaje, odnosno koji su se nekada međusobno jako dobro poznavali, su dobili pozivnicu za jednu proslavu. Proslava se dešava tog i tog dana u tom i tom stanu, svi se okupljaju tu, međutim ne znaju ko ih je pozvao i zašto. U jednom trenutku shvate da jedan od njih od te ekipe fali i pretpostavljaju da je on taj koji ih je pozvao. Međutim, ubrzo saznaju da zbog određenih životnih okolnosti, neću da kažem o čemu se radi, je nemoguće da ih je on pozvao, da bi ubrzo posle toga shvatili da su vrata od stana zaključana. I oni tada shvataju da moraju da se suoče sa nekim svojim problemima i izazovima u prošlosti, da su ih neki problemi sačekali u jednim vrlo izmenjenim okolnostima i u jednom klaustrofobičnom prostoru. Dakle, suočavanje sa nekim stvarima sa kojima se nisu suočili mnogo, mnogo ranije, nekako ih je to sačekalo. E sad, kad je u pitanju sam smisao predstave koji se već ovdje negde nazire, ali to jeste jedna priča o prijateljstvu, o tome šta znači iskreno prijateljstvo. Oni su svi nekada bili vrlo, vrlo bliski, onda su se u nekom trenutku razišli. Meni je naročito zanimljivo to što ne postoji apsolutno nikakav konkretan razlog njihovog razilaženja, odnosno nije se ništa desilo pre tih 5 godina, pa da kažeš, zbog toga su se razišli, nego mi je još strašnija ta okolnost da oni su prosto otišli svako na svoju stranu. Dakle, šta to znači iskreno prijateljstvo i na koji način te neke stvari u budućnosti sačekaju pre ili kasnije. Hteo ti da se odupreš njima ili ne. S druge strane, sama ta okolnost, nekoliko ljudi u zaključenom prostoru je nešto što otvara mogućnost da motiv straha
straha. Da, to je ono što me jako zanimalo. Već sam se jednom bavio strahom jednoj predstavi koja se zvala Nepoželjni, koja je baš rađena u koprodukciji Otvorenog univerziteta i Stava Plus, nevladine organizacije. Ovde opet otvaramo pitanje straha kao glavnog pokretača na neke akcije. Dakle, da bi se oni zaista suočili sa tim problemima koje su imali, oni su morali biti izloženi određenom strahu, panici, a onda padaju te maske koje su onako vrlo živopisne na tom plakatu. Eto, mislim, koji je tvoj motiv bio da nazoveš baš predstavu proslava? Pa, s obzirom da je proslava sama radnja, ali šta stoji sve iza te reči proslava? Da li je proslava svako okupljanje gde se mi suočavamo sa svojim strahovima u toj nekoj klaustrofobičnoj, da kažemo, situaciji? Da. Ja inače imam taj stav da je, i to je pre svega, pošto dolazim iz takve škole, moj profesor je govorio da je naslov ulaznica svakog komada. Kada kažete reč proslava, imate odmah asocijaciju na nešto prijatno, nešto lepo, ali tako. Međutim, mislim da je sama ta ironizacija naslova ono što je ključna stvar. E sad, jako je važno to da stvarno taj dan jeste za proslavu. Zašto? Zato što oni posle tog iskustva koje im se desilo izlaze drugačiji, izlaze bolji. I ovo jeste predstava koja koliko god da ima tu jednu neprijatnu okolnost za te likove, ona ostavlja nadu. Jer vi na kraju predstave vidite da su se oni nečega oslobodili. I sad, kad je u pitanju to ko ih je pozvao na tu proslavu, to je isto još jedna okolnost koju ja sada neću otkriti kako bih namamio publiku da dođu što većim brojem. Dakle, priča ima negde taj, da ne kažem, suspense, thriller moment, jer kao nikad ne znaš ko je. I u toj nekoj paranoji svi su sumnjiva lice, svi su sumnjivi. Da se vratimo, tako, da. Da, svi su sumnjivi. I, kažu, u strahu su velike oči. Tako je, u strahu su velike oči i ta paranoja ih onako potpuno izludi. Tako da, eto, mislim da će biti zanimljivo. A evo da se vratimo na početak tih sedmoro ljudi. Na koji su način oni bili izabrani da budu glumci skladišta? Kako ti biraš, s obzirom da nisi neki, da kažemo u slengu, fan audicija, s obzirom da se ne radi o profesionalnim glumcima, pa je tvoje mišljenje, bar sam je tako čitala, da ne treba izlagati prosto ljude koje žele da se bave glumom na taj način, tom dodatnom stresu audicije i svega toga. Kako ih biraš? Pa, kao prvo, ja njima uvek kažem da ja imam jednaku tremu koliko i oni. Zašto? Zato što ja moram 10 puta da proživim kroz sve te ljude koji mi dolaze ono što oni proživljavaju tad za tih 5 minuta. Ja znam što znači biti na audiciji. To uopšte nije prijatno. Mislim, dobro. Svakako, ali za profesionalnog glumca. Za profesionalnog glumca, da. A pogotovo za nekog ko nikad nije imao priliku ili ko je imao možda priliku u nekim školskim sekcijama da se pokaže i tako dalje, tako dalje. Ja njima uvek kažem, pripremite ono što vas najbolje prezentuje. Uopšte neću da se ograničavam da li je to pesma, da li je to monolog, komedija, tragedija, da li je to imitacija ili šta god, znači sve, ali naravno mora biti u domenu izvođačkih umetnosti, ne može sad neko da dođe pa da mi svira klavir, ali ono što njih najbolje prezentuje, to je suština. Znači, u tom startu ne ograničavati ih da sad moram po svaku cenu monolog. Čak mislim da od ove ekipe koju imam sada, čini mi se da je samo dvoje ljudi imalo monolog, ostali su imali neke pesme, imitacije i tako dalje. Dakle, to je važno da oni nemaju to osjećanje stresa kad stanu ispred, da ih sad nešto ograničava. Ono što vam najbolje ide, to treba da pokažete. I ja naravno to pogledam. Kada to pogledam, onda ide ona druga faza koja je u stvari najvažnija. A to je da ja njima zadajem određene okolnosti kroz to što su spremili. Naprimjer, evo sad, neka vrsta improvizacije. Neko je spremio Desanku Maksimović, ja onda kažem odlično, sad ćeš lepo to da mi govoriš tako što prolaziš kroz minsko polje i pričaš s nekim na telefon iste te stihove koje si meni govorio. I onda zapravo dolazimo do suštine glumačkog zadatka. I onda ja tu mogu da vidim i koliko mogu da se snađu improvizaciji. Tako je, da. Sad ovog sam se setio, ovo je recimo jedna od mnogih od milijon situacija. Dakle, spremite Desanku Maksimović kroz minsko polje. Da, šalim se. A da li je moć dijaloga takođe
isto jedna kvalitetna osobina, s obzirom da zaista monologe možemo čuti svaki dan. Da, tako je, ali to je malo nezgodno zato što vam u tom slučaju uvek treba partner. Oni naravno mogu da se spreme sa partnerom. Jedan momak koji je bio pre 3 ili 4 godine kod mene na audicije, doveo još 2 devojke sa sobom i oni su vežbali scenu sa 3 lika i to su mi pokazali, recimo. Znači, čak ne mora biti ni samo jedna osoba, može biti, što se mene tiče, može biti 5 njih. Koliko sada ima članova sklada? Sad ih ima 7. Da. I to je neka brojka koja se menjala, recimo. Ove njih je u početku bilo 8, sad ih ima 7 i to je gotovo svake godine tako. Uvek se desi da neko ode. To su prosto situacije koje su normalne. Jer ima čak mnogo ljudi koji to ne doživljavaju toliko ozbiljno koliko ja doživljavam. Oni su možda bili na nekim sekcijama i tako dalje, ali meni je ovo stvarno, ja imam profesionalan odnos prema svemu ovome. Prema svemu tome, iako audiciju, kažeš, formiraš na osnovu toga da se oni ne osjećaju i suviše. Da, da. Da im nije veliki stres. To je ono što mi je važno. Ali ono što ih naučiš u toku rada jeste ono što postaje zaista relevantno za uspeh te predstave. I oni zaista mogu da kažu da su na pragu, da ukoliko bi želeli, možda mogu da postanu profesionalni glumci. Recimo, ono što se meni jako često dešava i to relativno često pričam ljudima, nas ljudi jako vole da pitaju kako vi zapamtite toliki tekst. A to je recimo jedno od pitanja koje glumci, ne mogu da kažem da ne vole toliko, ali im je čudno. Zato što je učenje teksta najmanje teška stvar. Zapravo je najveći problem taj tekst odlumiti, pažljivo ga odigrati. I onda oni se nekad nađu u čudu kada ja krenem da im zadajem neke vežbe koje su bukvalno na nivou nekih dečijih igara na samom početku. I onda čak mi se jedna godina desilo da posle mesec dana me jedna devojka pita: a kad ćemo nešto da glumimo? A da sam ja rekao: pa dete prvo učiš da hoda, pa tek onda posle nekoliko godina može da napravi salto, ne možemo odmah. Jer izgovorena reč na sceni je ono što je poslednji segment, to je ono što je zapravo najteže, stići do govorne radnje. Nije problem naučiti tekst, problem ga interpretirati. Da. Kakvi su planovi za dalje? Da, u septembru bi trebalo da bude nova audicija za nove članove. S obzirom da počinje nova sezona. E sad, ja ne bih puno da otkrivam. Postoji mogućnost, znači, da se formira isključivo nova grupa, a postoji mogućnost saradnja sa starijim nekim članovima, ali to je još toliko daleko. Moram preko leta dobro da razmislim šta će u svemu tome biti i na koji način je fondacija raspoložena da to uradimo. Pa uglavnom audicija će kao i svake godine biti u septembru ili eventualno krajem avgusta. To je uvek taj neki period. Da. E sad, što sam još htjela da pitam, šta bi oni trebali u suštini da posjeduju, kakvi da budu, da se uopšte prijave na tu sekciju? Pa, kao prvo, mora da ih zanima to. Ja nekako... Da ipak vole glumu na neki način, iako ne profesionalno, ali... Da znaju šta to stvarno podrazumeva. Mislim, što samo po sebi nije sad neka teška odluka. Ti ako si talentovan za fudbal ili za košarku, znaš u šta se upuštaš kada odlaziš na prvi trening. Isto tako, ako želiš da se baviš glumom, znaš otprilike šta je to što može da te očekuje. Inače, u gradu trenutno postoji nekoliko radionica, ajde sad da ih ja ne nabrajam, i najčešće su radionice za malo mlađe. Ovo je jedina, ako se ne varam, radionica u gradu gde je raspon između 16 i 30 godina. Znači, to je ono što je vrlo važno reći. To je prednost. Da, to jeste i to što se ne plaća ništa. Da, tako da... Da, to jeste isto velika prednost. Šta sam još htio da kažem? Da, ja sam recimo imao to iskustvo na prošloj audiciji. Došlo je nekoliko devojaka koje imaju 14 ili 15 godina. I stvarno su bile dobre. Ja sam njima rekao, jedina stvar zbog koje niste prošli jesu godine. Zato što je jako velika razlika ako neko ima 14 ili 16,
a jako je mala ako neko ima 18 ili 23. Jer to je stvarno taj neki prelomni period kada ti doživljavaš prvu godinu, prvi razred srednje škole. Tu se ipak sa tobom dešava nešto. Jedno je ako neko ima iskustvo osnovno, jedno je ako neko ima iskustvo srednje. Ja ne kažem da nikada neću raditi sa nekim mlađim, ali to je onda i neka druga vrsta metodologije. Meni je jako važno da imam grupu koja ima zajednički jezik. Šta te inspirisalo kao profesionalnog glumca, s obzirom da si ti 5 puta za redom proglašavan za najbolje glumce, ali tako godine, sezone, ja mislim 5 puta od strane publike i 3 puta od strane žirija, znači ukupno 8 puta. Da ti kao profesionalni glumac, svi bi rekli možda su oni umišljeni ili tako dalje, svi pokosvaniš iza sebe, setiš se kako je tebi bilo na nekom početku i kažeš ja bih baš da radim sa tom ciljnom grupom. Ja moram da priznam da to u startu nije bila moja ideja. Stvarno sad bilo bi lepo da jeste i da kažem eto ja sam želao. To je zapravo bila ideja mog kolege koji se zove Bela Kalo, koji isto u fondaciji drži mađarsku grupu. Dakle, ona vrlo sličan način radi u ovom trenutku. Šta oni trenutno rade, ne znam, to će ti možda on moći reći u nekoj od narednih emisija, ali rade nešto vrlo slično. Oni su isto imali javni čas otprilike par dana nakon nas. Iako to nije bila tvoja ideja, ipak je tvoja realizacija. Tako je. Ja sam prihvatio to. Da, i imao sam neke iskustva pre toga. Evo, recimo, moram priznati da sam tamo negde 2007. godine još držao neke radionice u okviru Crvenog krsta i tako dalje. Ali kad me on pozvao, meni se ideja istog trenutka svidela. Zato što, stvarno je to, puno stvari se zaboravi u ovoj profesiji, stvarno. I ja moram priznati da kroz rad sa njima, ja svaki put se podsjećam neke stvari i neke stvari ponovo učim. Neka pravila koja zahteva scenu. To se jako lako zaboravi, stvarno. Zato što mi svi jako volimo taj posao koji radimo i to je stvarno jedna srećna okolnost životna da radiš ono što voliš, ali u jednom trenutku i to postaje neka rutina. E onda kad ti okupiš neke mlade ljude kojima ti moraš biti uzor i onda uzmeš da čitaš neku literaturu koju si davno čitao, pa pročitaš malo Grotovskog, Stanislavskog, vratiš se svim tim velikim pistim, odnosno pozorišnim ljudima, onda se prisetiš, aha, da, ja sam počeo ovim da se bavim zbog toga, toga i toga, a ne da bi svakog prvog u mesecu legne plata. Tako da nekako kroz njih ja ponovo proživljavam neke trenutke koji su meni bili važni. To mi užasno znači u profesiji. I sećaš se svojih motiva. Koji je tvoj motiv bio da upišeš glumu? Pa pazi, svako u nekom trenutku oseti šta mu ide. Znači, nisam ja sad slučajno išao recimo u muzičku školu i nisam se slučajno bavio crtanjem i nisam slučajno išao na dramsku sekciju. Ja sam shvatio da su to 3 stvari recimo koje mene jako me zanimaju. Isto tako nije slučajno što nisam išao da igram malo pre pomenuti fudbal ili košarku, jer sam shvatio da su to stvari koje mene ne zanimaju. Čovek, koliko god da je mlad, mislim da može da shvati da li dobro crta, da li ima sluha i da li je stvoren za... Da, ali glumačka profesija podrazumeva i to da tebe sad neko stavi na fudbalski teren, ti ćeš znati da igraš. Apsolutno, apsolutno da. Ti moraš imati određene pripreme. Naravno, to sad zavisi od toga kakav je film. Koliko im treba neiskusan fudbaler, to nemam ništa protiv. Ali, da, to je jedan moj kolega Raša Bukvić iz Sombora, koji sad ima internacionalnu karijeru. On je uvijek imao to kao, pa dobro, kao da, uvijek je kao zanimljivije, kao šta je zanimljivije da gledaš babu koja štrika ili fudbalera koji igra fudbal, ili fudbalera koji štrika i babu koja igra fudbal. Drugim rečima, uvijek je zanimljivije u filmu i u pozorištu dati sebi neke prepreke koje... Preprekama se nekako uvijek dolazi do kreativnih rešenja. Da, ja sam nekako u jednom trenutku osjetio da je to nešto čime ja želim da se bavim. Kad bi sad pokušao da se setim tačno koji je to bio trenutak, teško bi mi bilo. Recimo da sam ja bio jedan od onih zbog kojih je nastava zaustavljala i sad će vlada da imitira profesore redom. Na primjer, u nekom trenutku u gimnaziji. Tako to obično kreće. Mislim, moja priča je vrlo dosadna. Ona liči na neke druge priče. Tipo, u nekom trenutku u srednjoj školi sam shvatio da je to za mene. Onda sam otišao i priključio se amaterskom pozorištu.
tržištu. Interpretacija je mnogo bolja od svih onih priča. Pa da, zapravo svi imaju vrlo slične priče. Onda si shvatio da tu imaš nekog uspeha, pa su tu legle neke nagrade, pa sam pokušao glumu, iz prve nisam uspio, iz druge sam upisao i tako to. U stvari u Beogradu upisao si Novom Sadu, to nema nikakve veze da se upisuje, nego kako se čovjek na kraju snađe kada se stane na te... Takozvane daske, što život znači. Može da se kaže da su Beograđani malo više fokusirani na beogradsko tržište, novosađani na vojvođansko, ali čak ni to ne mora biti striktno slučaj. Mi ovdje imamo ljude koji su završili u Beogradu i zaposleni su u našem pozorištu, tako da čak ni to nije pravilno. Da. I samo da pitam koliko puta se dramska radionica skladišta okuplja na nedeljnom nivou ili mesečnom nivou. Kako idu te radionice? Koliko traje? To jako zavisi od raznih faktora. To pre svega zavisi od toga da li ja trenutno radim neku predstavu u pozorištu. U periodu između oktobra i decembra ja sam radio dve predstave i obe sam imao dosta velike uloge. Tako da smo se tada, ako imamo sreće, okupljali dva puta nedeljno. Znači, jednom do dva puta nedeljno u tom periodu. Ja kako sam završio sa predstavom 2:1, znači već u periodu od druge polovine decembra pa januar, februar, mi smo se okupljali i po 3-4, a kad je već bilo vreme jako blizu javnog časa i bukvalno svaki dan u toku nedelje. Tako da nekad je jednom nedeljno, nekad je 7 puta u nedelji. Evo, mi smo sad u prethodne dve nedelje, pošto nam se premijera približila, mi gotovo da svaki dan imamo probe, imali smo možda jedan slobodan dan u prethodne dve nedelje. Tako da, kažem, zavisi od perioda u kojoj smo fazi i tako dalje, koliko ljudi je slobodno i tako. Premijera je 17. juna, sada će pred premijera 15. Da li ti možeš da pozoveš gledalce da dođu? I šta je to što ih očekuje u suštini? Predstava, proslava u tvojoj režiji i ko će biti učesnici? Kako da ne, da krenemo redom. Evo, sad ću pokušati da onim redosledom kojim ulaze na scenu. Dakle, prvo ulazi Željana Čović, za njom ulazi Nikoleta Koračanji, posle nje ulaze Nemanja Dimić i Stefan Orovec, zatim ulazi Željana Rudić, Mina Vavan i Strahinja Miličević. Eto, ja mislim da sam ih sve nabrojao, 7. Dobro. Znači, 15. da dođu? 15. u fondaciji sa početkom u 20:00, u fondaciji Danilo Kiš. Ko ne zna gde je fondacija Danilo Kiš, dakle, krenete kao da idete u dečije pozorište, samo ne odete skroz do dečijeg, nego ćete vidjeti jedna vrata sa desne strane. Dakle, to je predpremijera, predstava proslava fondacije Danilo Kiš, 20:00 i premijera subota, dakle, 17. juni, dečije pozorište sa početkom u 21. Malo smo zakomplikovali, nadam se da neće ljudi pomešati. Ali svakako će ići u fondaciju dečije pozorište. Ja se nadam da će neko ko bude odgledao u fondaciji imati motivaciju da dođe i u dečije da pogleda još jednom. Svakako, želim vam puno uspeha i svakako ćemo to propratiti.